mogu da napravim ovu priču ovo. Ovo na temu ovoga, ispravi bre kameru ovo. Dvoje troje ovo u seksu. Pa ovo, u ludnici ovo, bila jedna ova medicinska sestra. I bio onaj vozač onog kombija i bio jedan ovaj doktor. I oni svako veče ovo, zaključaju se ovo u kombi i ovo, seksali ovu medicinsku sestru. I jedno veče dobiju poziv ovo, jedna isto ovo, neka ova gimnazijalka sa dva fudbalera i ovaj jedan ovo bio ovo nastrado. Otkine mu se ovo levo, ovo mudo. I šta će oni? I ovi kažu ovo. Ova ta medicinska sestra i ovaj hitna služba doktor i oni prekinu seks i odu tamo u stan na lice mesta. I oni kucaju tamo na vrata i ovo dva fudbalera, ovaj jedan ova drži ovo mudo ovome fudbaleru, onomu se otkinula mudo. I ovaj kaže doktorka, ova medicinska sestra doktoru: doktore, šta da radimo ovo, da i vodimo ovo sve ovo, ili ovo je hitnu pomoć. On kaže: mora ovo da mu previjemo tu na licu mesta i da mu ovo damo, ovaj papir. I ovaj mu ušprica onome ovo što mu mudo otkinuto, ušprica mu jednu injekciju i kaže: vi morate da mirujete tu. I ovi se vrate. I ovi doktorka, ova medicinska sestra i doktor i ovaj vozač hitne pomoći se vrate.